Ćao ljudi, danas radimo Few Moments Later, pokazat ćemo sve, neke delove ćemo malo ubrzati kako video ne bi trajao beskonačno, idemo odmah na video, like, share, subscribe. Prvo ćemo izmeniti tekst, napišemo Few Moments Later, video sa YouTube-a ću da skinem kako bi iskoristio zvuk i čisto da imamo referencu. Cool mi je da ovo rekreiramo taman da se nadoveže na ove tekst animacije koje smo izbacili u prošlom tutorialu, ko nije pogledao nek pogleda. Ubacimo video u After, prevučemo ga, napravimo novu kompoziciju. Ajde sad sve ovo da rekreiramo i da bude animirano. Prvo ćemo da uzmemo ovaj video i da ubacimo u glavnu kompoziciju da proverimo koje su to boje. Tekst treba da bude roze. Obrisat ćemo sve što smo animirali ranije. Command K, Ctrl K, promenit ćemo na 1080 x 1920 i nazvat ćemo ga A Few Moments Later. Deselektujemo sve, izaberemo Rectangle Tool, izabrat ćemo boju, stavit ćemo neku crvenu čisto da imamo za pozadinu. Nazovemo je pozadina, stavimo je ispod. Tekst ćemo da podelimo, pošto je vertikalni video, na 3 reda, centriramo ga ovako, centriramo anchor point i stavimo ga na sredinu. Od videa ćemo da ostavimo zvuk. Ovde će nam biti kraj kompozicije. Sad osim teksta bilo bi strava da ubacimo i pozadinu, idemo odmah na to. Pozadina, ući ćemo ovde u kompoziciju gde nam je ovaj video, odnosno slika. Idemo na Composition dok je na full rezoluciji. File, Photoshop, izaberemo gde ćemo da sačuvamo, Save, Render. Otvorimo u Photoshopu i sada nam je ovde cilj da sklonimo ovaj tekst, da odvojimo kockice u pozadini i da izolujemo ananase. Ovaj ceo deo u Photoshopu smo ubrzali kako ne bi trajalo previše dugo, koristili smo Generative Expand, Remove Background, da bi dobili sve delove odvojene na pozadini, ananase, kockice smo isekli i to bi bilo to. Idemo dalje. Kada smo sve leverovali, dupli klik za import, otvorimo PSD, Open, izaberemo Composition, Retain Layer Sizes, Editable Layers, OK. Takođe napravio sam još jedan file gde sam ove kockice pozadine izdelio. Isto ćemo da importujemo kao Composition, Retain Layer Sizes. Idemo odmah na kockice. Kada uđe u kompoziciju imamo ovde sve lejere odvojenih kockica, selektovat ćemo jednu, idemo na P Position, na Alt klik ili Command klik ćemo dodati u Wiggle Expression i neka bude 5,20. Ovako to mrda. Ok, ovo izgleda super. Sada ćemo kopirati ovu ekspresiju i pastovati na sve lejere koje imamo u ovoj kompoziciji. Da bi dobili random movement svih ovih kockica. To izgleda ovako. Sad kad smo to ubacili u kompoziciju, stavit ćemo ovde preko čiste pozadine koja je na jednom lejeru. Gore od 1 do 8 nam se nalaze ananasi, znači kockice će da se mrdaju preko ove obične pozadine. Evo da vidimo. Ono što još možemo da uradimo je da ubacimo Posterize Time preko ovih kockica. Stavit ćemo da radi na 4 frame-a, da dobije taj traditional animation look. Sada idemo na ananase. Izanimirat ćemo svaki ananas pojedinačno. Krenut ćemo od broja 1. Dodamo keyframe za početnik position i stavimo ga možda ovde. Znamo koliko će traje animacija, krajnji ćemo da stavimo ovde. I sada to ponovimo za sve ostale ananase. Malo tu isprobamo šta nam odgovara. Odlično. Dodat ćemo novi adjustment layer i stavit ćemo isto Posterize Time, samo što ćemo ovaj staviti na 12 frame-ova. Ajmo da dodamo ovde još jedan ananas, da dupliramo i okrenemo, kako bi još malo doradili to. Nećemo da pretrpavamo sredinu jer tu ide tekst. Je li a few moment ili moments? Nekako sam obrisao s, mora vratimo. Sledeće što ćemo da uradimo je da pogledamo waveform ovog zvuka. Na LL otvorimo audio waveform i dok prevlačimo i držimo Option ili Alt, možemo kao u Premieru ili drugim editing softverima da čujemo reč.
ovde je E, dodat ćemo jedan marker, Shift 4, preimenujemo ga, stavit ćemo E, ovde negde počinje few, ovde je moments i ovde je later. Selektujemo text layer i ovde ćemo dodati drop shadow, ali jako blag. Evo, možemo povećamo softness, distance. Ok, malo smanjimo softness. Evo vidite, bez i sa. Izgleda cool. Bilo bi cool da stavimo i ananas da prelazi preko later. I isto ćemo da uradimo i s ovim ananasom ovde kod moments. Uzmemo ovako, oba keyframe-a selektovana i pomerimo ga malo. I ovaj layer stavljamo preko teksta. Da dobijemo malo na dubini, na pozadinu ćemo da dodamo, ne moramo direktno na pozadinu ovih kockica, dodat ćemo adjustment layer, dodajemo Gaussian blur, otprilike 15, ove pozadinske ananase ćemo da skalujemo malo, da budu manji, jer su u pozadini, na 80, i sad svi imaju blur. Sa teksta ćemo selektovati ovaj drop shadow, copy, selektujemo sve ananase, paste, uradit ćemo to i na ananasima preko. Malo ćemo podesiti ove senke jer su neki layeri rotirani, na primjer ovde i na ostalim layerima. Na ananase u pozadini ćemo individualno dodamo ponovo Gaussian blur od 1.7, copy, paste na ostale layere. Ovo izgleda cool i bez animacije teksta, ali idemo sad na animaciju teksta. Pozadinu imamo, zaključit ćemo sve ove layere koji su ispred i koji su iza, a tekst možemo i da soliramo. Odmah ću da razdvojim tekst na 3 layera, pošto ćemo raditi 3 fazona sa animacijama u svakom layeru. U prvom će biti a few, na drugom layeru moments i na trećem later. Ovaj osnovni text layer ćemo da ugasimo. Znači sad imamo 3 layera, later, moments, a few. Idemo redom. Prvo idemo na a few, centriramo tekst i anchor point i ovaj ćemo uraditi sa presetom. Typewriter sa blinking kursorom, kliknemo U, stavimo na početak da počinje, malo kraće da traje, F9 easy is, ovde ćemo već da ugasimo kursor, kliknemo na keyframe, U, otvorimo dole, znači ovde radi kursor, ovde ga gasimo. Moments, njega ćemo da uradimo sa animate tracking, povećamo tracking na nekih 70-75, dodat ćemo i opacity, to ide na 0. U advanced opcijama ćemo da selektujemo ramp up i offset animiramo ovde od -100 do 100. Taj fazon. Dodat ćemo i ovde F9, easy is, malo duže da traje. I sada idemo na graph editor, malo ga sredimo i stavimo ga da se pojavljuje posle. A few moments later. Znači na markeru moments već hoćemo da vidimo celu reč. Stavit ćemo ga ovde. A few moments. Upalimo a few. Na prvom frame-u može da se ne vidi ovaj kursor, tako ćemo samo da ga pomerimo za jedan frame da počinje malo kasnije. A few moments. Upalit ćemo i text layer za later. Later ćemo da animiramo position. Napravit ćemo neki mali bounce. Ok, znači pomeramo ga na dole. Naprimjer na 150. Range selector. Dodamo keyframe na start. Za 10 frame-ova na 100%.
Dodat ćemo još jedan property opacity. Opacity ide na 0. Dobro, imamo animator 1. Ovaj animator ćemo da kopiramo. Copy, odemo na tekst, pomerimo se 2 frame-a, kliknemo paste i ovde ćemo da skinemo opacity property, znači ne treba nam. A animator 2 ćemo stavimo preko animatora 1. I on će da ide u plus 30. Da vidimo kako izgleda. Ovaj position je malo previše na oba animatora. Smanjit ćemo ovaj donji na primjer 50, gornji na minus 15. Dobili smo mali bounce. Sada da ga namestimo gde treba da bude. Vidjet ćemo tu kod markera later da već bude prilično gotov jer je kratak video, da se što pre desi da bi ostao da se vidi. Malo ćemo da produžimo trajanje ovog videa, čisto da ostane duže na ekranu. Izgleda cool. Ovaj ovde ananas mi je malo prebrz, sad ćemo to da tweakujemo. Zatvorimo tekst, otključamo ove ostale lejere. Početni position neka bude malo gore u odnosu na ovaj drugi ananas. Sad ćemo morati i ovaj drugi ananas malo da mrdnemo. Pomerit ćemo i kraj, da vidimo sad. A few moments later. Šta sam zaboravio da dodam na a few? Možemo ovde da malo doradimo tu animaciju. Znači, na primjer, ovde negde da stavimo keyframe. Kao da imamo blagi hold. Pomerimo 2 frame-a, kopiramo frame, pastujemo. I sad izgleda malo gotivnije. Još jedna stvar što mi izgledala čudno, moramo ove positione da pomerimo da traju duže sad jer smo produžili kompoziciju. Znači, produžimo ih samo da prelaze kraj. I to je to. Ovo već izgleda strava. A few moments later. To je to, završili smo ga. Like, share, subscribe i vidimo se u sledećem videu.